Nije valjda 20 godina od kako si u Pirotu? Ja sam tačno 27. je ovo godina. 27. Da, više sam Piroćanac nego više, da kažem, Kladovljanin. Ti si došao iz Negotina? Iz Kladova, iz Kladova. Iz Kladova, dobro, iz tog kraja. Da. I kada si ti došao, ja pamtim sve to. Odmah je krenula napred, da. Tako, odmah je krenula i... Prvo sam radio u prvom klubu, da kažem, tako je, osim, da, da ne bude sad da sve vezujemo za tebe, ali za tvoje ime je vezan i razvoj, i napredak, i svi ovi rezultati. Bilo mi je drago kad se javio da se ponovo uključio. Sećam se od prvog dana, napravio sam dobru ekipu i u Tigru, na radničkim sportskim igrama, na gumijadama, pa si onda igrao, pa si onda postao trener, a sada si neko, kako se to kaže, oko koga se sve vrti? Pa sad sam i, da kažem, i sekretar kluba i trener mlađih selekcija. Trenutno, znači, radim sa pionirima i ovo u principu. Ja sam u odbojci 40 godina tačno, od toga sam, da kažem, 20 godina zvanično u pirotskoj odbojci i ovde. Ovde je stvarno, da kažem, u početku je trebalo je vremena, kako vi sami kažete, da bi ušli u pirotski kolektiv, jer stvarno Pirot ima izuzetno dobar sport, da kažem, pored fudbala i košarke, i rukomet ima tradiciju, muški, ženski, boks, streljaštvo, ajde da... Fudbal je da... Fudbal, rekao sam, fudbal i košarka i ovo. Tako da je stvarno bilo teško u početku ući u taj kolektiv, ali smo evo vremenom, našim trudom i radom uspeli, da kažem, faktički 2006. znači posle 5 godina da uđemo u drugu ligu i tad smo, da kažem, postali ravnopravni član, da kažem, pirotskog sporta. I evo, znači, tu smo već 16 godina u drugoj ligi, imali smo jedan od, da kažem, jednih od velikih većih rezultata, učestvovali smo u osminu Kupa Srbije, znači, gostovao nam je Radnički Kragujevac, sad u Pirotu, to je bila jedna, da kažem, fantastična predstava i sve, trenutno smo, da kažem, članovi druge lige, peti smo na tabeli, igramo sve sa našim momcima, znači, uvek je bilo, da kažem, baza su bili naši, imali smo tu i tamo po jednog, eventualno dvojice igrača sa strane, ali smo od sad nadalje dogovorili da ćemo da se prenotišemo samo koliko na našu. Koliko vidim i po ovim momcima, vi ste sad napravili dobru kombinaciju, vratili ste neke iskusne, a ovi koji su bili mlađi, sad su stasili. Baš tako. Dobra stvar što su svi ovi momci bili i dobri sportisti i još bolji đaci. Znači, većina njih je završila fakultete i evo polako se vraćaju, samim tim se javljaju, vraćaju se u klub, vraćaju se, radu, pomagaći bilo na koji način, da će raditi, da će biti igrač ili će pomoći na neki drugi način, što tiče ili trenerskog ili nekog drugog posla, vidit ćemo dogovor zajedno sa njima. Dragane, želim te mnogo uspeha i da se viđemo u hali, da, i da pobeđujemo. Baš tako, hvala vam. Neka je za sreću. Hvala vam.